Popularna pevačica, bivša zadrugarka Sandra Rešić, sinoć je ušla u elitu, a kako bi je napravila šou za učesnike ovog realitija. Jovana Tomić-Matora, na koju je Sandra ljuta, pokušala da je priđe i kada je popila ispalu, završila je u suzama. Mnoge je zanimalo kako će izgledati susret Sandre i Anđela Rankovića, koji je bio u kratkoj vezi sa njom. Kad je Rešićeva ušla u kazino, Anđelo se trudio da bude fokusiran samo na rulet 100, kako mu se ne bi susreo pogled sa Rešićevom, te je sve vreme sedao dok je njegova devojka Nita Stanojlović stajala i igrala pored njega. Žurka je završila, Anđelo je Aniti u garderoberu saopštio da je ipak iskoristio priliku da se javi Rešićevoj. Pitao me Đedović da li smo se pozdravili sa Sandrom, rekao je Anđelo. I? Upitala je Anita. Ma rekao sam, samo prošla je pored nas, rekao ćao. To je to, rekao je Anđelo. Javio si joj se, šokirala se Anita. Ma na kraju kad smo ti i ja izlazili, priznao je Ranković. Ne znam za to, rekla je Anita. Pa gleda šta da radim, rekao je Anđelo. Podsećamo, Matora u početku elite posumnjala da su joj prijatelji okrenuli leđa kad se saznalo za aferu Anite Stanojlović i Mateje Car. Tada je prvo poverovala da joj pojedini prijatelji pakuju priču, pa je žestoko udarila na njih, a kasnije im se izvinjavala kad je shvatila da je sve istina. Ermina Pašović je nedavno govorila o ovoj aferi.